Ako pogledamo Ustav i zakone Republike Srbije, znači, apsolutno sva prava koje spadaju u korpus ljudskih prava, apsolutno svi pripadnici zajednice imaju, s tim što na neki način sada imaju te neke nove ideje da se obezbede njima neka prava koja su vezana za određene porodične stvari, što mislim da uopšte nije segment ljudskih prava na taj način. Zna se šta je porodica, posebno u jednom tradicionalnom društvu kao što je naše društvo, i na neki način omogućavanje nasleđivanja, poseta i svih tih nekih drugih stvari za koje pripadnici te zajednice tvrde da su im uskraćeni, se apsolutno mogu ostvariti na osnovu sadašnjeg nivoa prava, to tvrdim i dokazujem, a ta druga prava koja bi određeni pripadnici, ja ističem ne svi, želili za sebe da steknu, a to je da imaju mogućnost registrovanja zajednice radi sutrašnjih usvajanja dece, što apsolutno jeste jedan od ciljeva. Smatram da ne treba da se dozvoli i vrlo jasno ću obrazložiti iz kojih razloga. Naime, to nije, više niko ne zna da nabroji koliko postoji tih vrsta. Znači, da mi pričamo samo o LG, već znamo, to znači su lezbejke i, da kažem, gejevi, pa onda imamo bi kao biseksualci i to je za nas razumljivo. Onda imamo LGBT, ti kao transrodni, znači oni jedan dan mogu da budu jedan pol, drugi dan drugi, zavisi kako koji dan se osjećaju. Pa onda imamo BTQ, Q su sad neki još nedefinisani, imamo suštinski oko 60 nekih sadašnjih vrsta termina koji se pominju, tako da mi ne pričamo tu o zajednici dva muškarca, možda ili dve žene. I zato je to apsolutno nemoguće regulisati, jer da je samo LG, možda bismo o nekim segmentima uređenja možda i mogli da pričamo. Međutim, sa tim LGBTQ+, gde postoji 60 raznih vrsta, gde se svako može jedan dan pojaviti i reći danas sam žena, sutra nisam, preko sutra opet jesam i tako dalje, što se apsolutno već dešava, mislim da je to jedan eksperiment koji apsolutno ne priliči našem društvu, u čemu mi ne treba da učestvujemo. Ja sam apsolutni protivnik svake vrste diskriminacije, pa i osoba koji pripadaju tim zajednicima, i stvarno bi se prva u bilo kom segmentu javila da ih zaštitim ako je bilo koje njihovo pravo ugroženo ili diskriminisano. Kod nas je diskriminacija zabranjena i na osnovu pola. Prema tome, ja čak ni u praksi ne vidim tu neku vrstu diskriminacije i, da kažem, i te pritiske više doživljavam kao pritiske s polja, da se Srbija prilagodi nekim normama, međutim, mi prosto ne pripadamo, naš mentalitet nije takav, i mislim da u ovom segmentu ja čak ne vidim da bilo ko ima nekih problema koji je pripadnik te zajednice, a taj korpus oko usvajanja dece i to, smatram da je to ipak rezervisano za porodične odnose onako na onaj tradicionalni način na koji smo navikli, jer bi suprotno, da kažem u tome, znači mi ne možemo reći zajednica dva muškarca, ali tako, pa se sutradan taj jedan muškarac predomisli pa bude žena. Polje je vrlo klizavo, pravno je nemoguće skoro takve sve situacije rešiti, zato mislim da je prosto bolje ne eksperimentisati, da kažem, u okviru onih dostignutih nivoa. Ukoliko je potrebno eventualno nešto dodatno, evo, na primjer, poseta, ne znam, bolnici, zatvorima, to je običaj jedan formular kojim se to može rešiti. Nasleđivanje se odavno, uopšte ne mora neko ko nasleđuje biti krvni srodnik. Znači, te neke teme se odavno mogu, i naravno, u ostalom, mogu se rešiti i ugovorima za života, ne moraju samo, da kažem, po smrti, da su u smislu nekog testamentarnog nasleđivanja. Tako da kažem, u domenu nekih zagarantovanih ljudskih prava, pravo na život, na slobodu govora, veroispovesti i tako dalje, ja uopšte, znači to što spada u korpus ljudskih prava, ne vidim uopšte da tu dolazi do povrede. Glavna povreda zapravo na koju oni ciljaju je taj, da kažem, segment porodičnih prava, a to svakako smatram da apsolutno u ovom kontekstu 65 plus vrsta ne sme biti eksperimenta.